Mi radimo na taj problem, ali nije samo problem naći parcelu i tu se sahranjivati uginu stoku ili... Nama treba, ako već to uradimo, da to bude da ispunjava sanitetske uslove, znači da neko održava to stočno roblje, da se bavi time, da tu gazduje jednostavno, da kada neko ima svoj problem, kad mu gine, nažalost, da ima gde da ih se sahrani. Mi smo to rešavali do sada, kao što ste mi rekli, mi imamo ugovor sa kafilerijom u Ćupriji i naše javno preduzeće Komunalac ima svoju hladnjaču. Kada se ugine neka vrsta stoke, prijavlja se Komunalcu, oni idu tu u hladnjaču, smeštaju i onda teraju kafileriju. Jezda je skupo, ali kad pogledamo zbog zaraze i zbog ovo što se dešava u Srbiji, imamo kontakte sa pojedinim gradovima, tamo su neuređena stočna groblja, a nama nije interes da to napravimo, nego jednostavno želimo da, ako već iz budžeta izdvajamo određena sredstva, da to bude stvarno kako treba, da sanitarno, da se zna, da se prave tamo komore, ono što treba jedna po jedna i da uradimo to stočno groblje. Što se tiče, kada ovo pričam da ovo u pitanju je uginuće stoke koje nisu zarazne bolesti. Ono što smo imali ovde oko UG, mi smo tu se odmah ukopala tu. Mi smo našli parcelu zajedno sa veterinarskom inspekcijom i Ministarstvo poljoprivrede Osek veterinara, koji su bili ovde kod nas. Našli parcelu i ove zaražene svinje smo tamo ukopali. Stvarno mislim da to je problem, nije samo kod nas, problem je veliki problem u celoj Srbiji. I ti ljudi koji imaju to uginuće, ja ne želim to da imaju, ali desi se, jednostavno se desi. Nije za prodaju jednostavno to. Oni stvarno imaju problema, jer razumem, mislim, malo kad rekli kad je u pitanju sita. Toka, onda to lakše se reši, ali u pitanju goveda, u tom smislu nešto bikova, onda imaju problem. Da košta, da. Košta, verovatno, Komunalac ima svoj cenovnik, osnov tog cenovnika on poslije naplati, a iz tih para on plati kafileri u Ćupriji, ali ja se nadam da ćemo u doglednom vremenu da zajedno sa gradonačelnikom i svim službama ovde i sa veterinarskom inspekcijom i sa veterinarskim klinikama da neko se bave time, da sednemo, da se dogovorimo, da radimo prikladno mesto, ali ponovo neko da mora da održava. Ponovo tvrdi, ne može samo, evo ovde je ova parcela i svako dolazi i radi šta hoće. I na kraju posle imamo raznih problema, svi lutalice tamo i ono da ne pričam, nije da naši slušalci da ne. Ali mislim da to fali Pirotu. Pa nema, niš nema, ni veliki grad u Bovidi nemaju. To su groblje, ali se snalaze pod neka filerija.